kor imaš večeras? Ukor? Da, kako? Možda ima gareća klupa. Ne možete pogoditi. Pa ne bi ni pogodili, pa to je to. Da ste svi po Nobelovu nagradu dobili, da, ne bi pogodili. Eto. Uopšte mi nije bilo jasno zašto on peva Božanstvena ženo, sveću da ti dam. Sveću da ti dam, šta? Možda nije bilo dobrog svetla tada, znaš, one slabe sijalice. Možda je napisana pjesma dok nije bilo još struje.